I kod opozicionih lidera, ja bih rekao na jedan latentan način, sigurno postoji jedna vrsta ljubomore prema studentima, jer su oni napravili ono što je opozicija mislila da njima pripada. Svaka vlast ima neki svoj rok trajanja, ima neki svoj životni ciklus. I onda kad su ljudi u opoziciji, oni često razmišljaju, mi samo treba da budemo dovoljno izdržljivi i na druge staze, kada oni krenu nekakvom negativnom putanju, mi smo ti koji, preuzimamo čitavu stvar. I tu negde svaka opozicija, ne možda ovako svesno kao što sam ja ovde izložio, ali na jedan flagrantan način, jedan intiman način, to je njihov stav. I onda su došli studenti i pokvarili su im igru. I onda postoji jedna vrsta ljubomore prema studentima, s druge strane oni ne mogu nikako da se konfrontiraju sa studentima, jer studenti ništa nisu radili što je u suprotnosti sa njihovim delovanjem. Studenti su preko noći napravili jednu vrstu frapantnog uspeha koju opozicija niti je mogla u prošlosti, niti je mogla u tom trenutku da napravi. Zašto studenti imaju tu vrstu kapaciteta? Zato što među ljudima, običnim građanima, koji misle politiku i koji razumevaju političke prilike, kod njih je formiran taj stav, znate, imamo ga vrlo često u tim tezama, ali svi ste vi isti. Sve su partije iste.